Sastanak je otvorio predsednik opštine Saša Paunović. Svrha sastanka jeste pre svega da se predsednici informišu o strane ljudi koji se ovim poslom bave, o čemu se radi, kakvi su problemi u pitanju, kakva je perspektiva rešavanja problema i da li će sličnih problema možda biti u buduće, dakle i u kojim delovima bi mogli ti problemi da nastanu. Ja opet da naglasim da, kao što svi dobro znate, opština nema nadležnost na delitom prirodom, niti popravlja dalekovode, niti se bavi bilo na koji način, dakle, ovim poslovima. Te ja kao predsednik opštine ovde sam samo posrednik koji je tu da, dakle, u saradnji sa predsednikom mesne zajednice pruži informacije građanima, a oni koji će te informacije pružiti su ljudi koji se ovim poslom profesionalno bave i koji su za to stručni. Direktorka Paraćinske elektrodistribucije Jelena Miletić najprije je objasnila odnose javnih preduzeća koje se bave proizvodnjom i distribucijom električne energije, Elektrosrbije i Elektromreže. Nestanak struje u ponedeljak se produžio i na utorak i sredu, jer svaki put kada bi kvar na dalekovodu bio otklonjen i on uključen, ubrzo bi došlo do ponovnog ispaljanja. Tek angažovanjem i ekipe iz Kruševca, koje je regionalno sedište javnog preduzeća Elektromreža, utvrđeno je šta je u pitanju i kvar je otklonjen. Popravke su rađene do 1 sat, u 1 sat, znači u sredu je pušteno sve, imali ste struju negde do pola 3. U pola 3 je to ponovo ispalo. U pola tri je tek nastala, znači, borba, ne samo nas ovde, jer znamo da je stvarno neizdrživo, mislim, da neko bude toliko sati bez električne energije i njih, da kažem, iz Elektromreža Srbije, da, pošto znamo da je dalekovod ispravan, da su kola, ta ispitna kola iz Kraljeva bila tu do mraka, znači čovjek nije odlazio, da jednostavno ne napusti, da im dokaže da je dalekovod ispravan, da puste dalekovod bez zaštite. Što po pravilnicima o radu distributivnog i prenosnog sistema nije dozvoljeno, ali jednostavno uspalo se, znači, da se dalekovod je tu onu prethodnu noć radio bez zaštite, ali je radio, imali ste električnu energiju i zato smo, znači, najavili, to ste videli, planirano isključenje za juče od 10 do 2, odnosno to je bilo od 11 do 3, da se konačno reguliše ta zaštita, da ispitaju, znači, bez napona, bez prisutstva, znači, neke opasnosti, da to kompletno dovedu u red. I oni su to juče uradili i u 3 sata je, konačno možemo da kažemo, taj problem saniran. Predsjednici mesnih zajednica su zahvalili na iscrpnom informisanju o tome šta se desilo, ali su istakli da je dvodnevni nestanak struje neprihvatljiv u 21. veku, da su meštani sela u kojima nije bilo struje bili ogorčeni i da su pretrpeli štetu. Predsjednici su pitali da li će šteta biti nadoknađena, a direktorka je odgovorila. Podnese zahtev, komisija izađe na teren, proveri, napiše jeste naša je krivica, šteta je tolika ako je to pregoreo uređaj, račun sa popravke, toliko i to platimo, mislim to svi znaju potrošači na našem konzumu. Glavni dispečer Goran Pajić rekao je da elektrodistribucija ima problema sa rastinjem ispod dalekovoda i preopterećenjima, a predsjednici mesnih zajednica da i oni imaju problema sa meštanima koji se njima obraćaju kada nema struje jer su telefoni elektrodistribucije tada kao po pravilu isključeni. Direktorka Jelena Miletić se u ime kompanije izvinila svima koji dva dana nisu imali struju, a sastanak je završen dogovorom da se meštani koji su pretrpeli štetu obrate zahtevom elektrodistribuciji, čije će komisija izaći na teren, a šteta, ukoliko je potvrdi, će biti nadoknađena.